Ljudi, išli smo da se penjemo na najveću planinu i spašavamo neku ženu i sad nas je jure neki. Više za nas ne jure. Izletla brala pred nas. O, jest dosadna. E, opet je juri. Znaš šta žena, ti zada? Pa vidi čovjek da je ubica bolna. Muža, eve, mamu. Eto, to bi bilo to. Kad će žena obim ovaj muž, gdje ja sjede, eve. Živo da je ona. Me tu palam blica, bolje vidiš. I ljudi, sad se vam penj. I ovi, sad se vam penj na planinu, ali ja neću još ima tri nešto milje. Ja mislim da je tu mil, kao milje, nema pojma. Prepostavljam, ali ovaj, pa se vidimo na kao imamo možda jednu milju, tak, čao. Evo nas ljudi, nastavljamo. Ajmo, ajde, radar te kvalit na manu. Oh my god! Ej, tu se putovanje završava neko. Oj, ne mogu še držati. Da, tam zemlji. Ako vidite ovako nešto posivo, to je svijetlo. Ej, budam se vozio tu želju. Gdje sam? Jest, jest, jest. I ovo sam gdje našao monster. Vozio je u monsteru, moram. Evo, ja sam stigao je od onoga... moto... bajka. Ojebe, moj helikopter. Kako heliš kad nijedna zvijezda? Ovo ti imam, a ne mogu mi da stiče. Profi, će ovdje ide, ajde. Ajde, vam ti pjesam. Od ovo. Profi, a ni zašto? Zabrao mi ono, uveđi ovo. Kako plice ide od gore tovi? Bye bye! Bye bye! Bye bye! Dobar drift. Uj, vidio sam na snimku šta se odvalio. Tu je od tebe još aktivan. Už gore, sine moj. Je ti to došao po neke kuće? What the hell? Iš čuo vepra? Mislim da je ono vepar bio. Ne, pa ja rekao da nema tu puta za auta. Ne zviš. Ups. Tuk. Hej, sad u kom. Ali jako.
A čovjek sam ostavio bolje auto. Dobro, njegovu kipa. On je tam nispo. Boy, boy. Ovo je malo. I gledaj gdje voziš, no evo je opet. Imam rješenje. Kad ne mogu nizati taj džip. Kako na Audi nije mogu? Prvo zašla. Sam se ja izvrnuo. Neđemo o tome. Ali kako je bio ono, prvo nije mogu mrozite. Što nije s motora da ideš brže, tu sam prodotiš pravo. Bi mogla na električno auto. Mogla bi, uvijek. Ali naprijed. To mogu dobro. I ovo sam sad sad. Ajde, pusti ručnu. Nije, ne može. Jel ti to mene zebavaš? Truk. Ovo je motorak na njega izpozovan. Eto, ta rad challenge, ovaj... Pješci. Pa eto. To sam malo sporta. Ne znam, ja moraš smeniš. Kad su izletio? Idu darunu. Šta je rekao? Michael, šta si rekao? Pa sad nam on rekao. Pa ja mislim da je to sasvim nebitno da ideš lu. Jesi to pomjerio kamen? Evo. Sad ja s motorom dosilas.
Она всегда не муж. Ну то. Ну что ты, она муж. Не могу купить, может с него тушь. Имамо, люди, 11 минут. Ne mai, ne mai. Mie s-a de pe fărăsuse. Coach, unde ai gas? Eu ca să-mi vizau cu ușa. Mene koči. Onde? É tudo, sai desta casa. Ёй, как будто в окнах не... Леле. Ёй. Я думаю, сейчас переживу. А он за ним. Ёй, ёй. Туда, он сразу миссию, но трекаем ветиком. Сильно не треба туда, Мич. Не треба. Тут все путование. Ні. А, ще. Мога покинь, сечка. Та тут скачу запевнення. Кову? Шестерая. Оу. Опа. Бежали. Ne vidim kako padao da ga ispravljao, niš ne vidim. Nema u klipu pizza. Gotovo. I to bi bilo to što se tiče ovog videoklipa. Vidimo se u sljedećem. A do tada pogledajte prošli klip na Spirijens kanalu. Ćao! Me!